Ivan ovde, pored telefona, dobroveče i veliki pozdrav sve žene, majke, ćerke, tako dalje, za nežni pol, aha, i u studiju, i van studija, i tako dalje. Ivana, obrištite večeras. Hvala puno. Ovde Ivan, ali isto Ivan iz Dalmatinske. Ivan iz Dalmatinske, ali ne Marinković, da. Tako jeste, da, ne Marinković. I isto, znači, generacija od gospodina Marinkovića. kako se zove, evo, rekao da se javim, čisto da vas čujem i tako, da kažem neku reč i tako. Naravno, izvolite, slušamo vas. Evo, ako pitao bi samo Uroša, gde si trenirao boks u Pančevu? Srpska Sparta, Gambaru i nekada Dinamo Pančevo. Dinamo Pančevo. Da, Spartu drži moj stric i Dinamo je nekad držao moj stric zajedno sa Paščekom. Dinamo je čuveni klub i drži se toga tih momaka, znaš kakve kodekse imaju i šta rade. A dobro, nije to nebitno, javno da pitam nešto. Kako ti uspela, bre, čovječe, da budeš sa takvim čovjekom, bre, znači 6 godina, ja ne mogu da verujem, majke moje, išla sam s njim u osnovnu školu, pazi. Da li ti je nekad možda pričao o bananama koje je ukrao i dobio batine, tako da je Dalmatinsko? Nije mi pričao o bananama. Nije stvarno. Ne znam. Nije, ja? Ne. A šta? A šta je bilo, gospodine? Ispričajte, evo vi. Evo, reći vam ja. Znači, to je naš drugi s kraja koji ima traktor, pošto sam ja bio prema Dorćolu 69/101. Dečko je ukrao, znači, banane, znači, ljudi koji rade tu krvao svoj posao i krenuo da beži je. Moj drug je stigao i poprto se na ulici, jedno 10 minuta je. To je inače, Marinković je inače čovjek koji se nikad nije potukao u životu sa muškarcem. To znam ja. To znate ovo. Mislim, nije nebitno, ni ne mora se potuče. Naravno, ni treba bilo ko da se tuče, da. Da, pošto je predstavlja kao šmeker i tako dalje, samo da kažem da ne obrukaju više ta šmajgan. Pošto to šmekeri nisu. On je alkoholičar koji treba da se leče, ali za njega lekar nema, pošto bio je tamo gde je bio. Bio je tu ustanovu. Znači, on, ja ne znam, stvarno, znači, on je za mene jedna gospođica, stvarno, na koja, da sam s tom makom, znači, stvarno ne znam ko njemu da je. Da, i ja baš pitam moja supruga za jedno pitanje, šta te je vezivalo za Marinkovića toliko? A da li te je radio na foru kao bit će dobro, ono, levo, desno i to, pošto znam ga sto, znači, znam ga sto posto da ti nije nešto kupovao levo, desno, znam da visi po kladionici, klošari tamo i tako dalje, razumeš? Nažalost, da. Jako ga dobro poznajem, svataše, jedna gospođetina koju ja jako dobro znam, znači, gospođetina je. I te ljude koje spominje, znači, mangupe neki iz kraja levo desno, on je, znaš, da je radio u kom kafiću, je. Da. Svataš, je. Da je donosio čokoladno mleko na futbolskom terenu, da je išao, razumeš, služio mangupe i tako dalje. I tako se on proglasio šmekerom, znaš. Šta si ti s njim radila bez 6 godina, jebote, u krugu dvojke, onoj šupi, jebote, živote. Ja sam živeo u broju 69, imao sam svoju teretanu u prizemlju, gde. Bok sam trenirao, znači, godinu i po dana, dve, znači, vidi. Znam sve, sve ste upravo, evo Ivana. I još jednu stvar da ti kažem, izvim što te prekidam, ovo je jako bitno, zbog toga sam najviše zvao. Ja sam dete dobio u 43. godini. Da znaš, moja supruga mi je rodila u 41. godini dete. Samo to sam teo da ti kažem, znaš. Pozdravite suprugu obavezno i eto, prelepo. I mene, da. Lepo i podršku u tom smislu što pružate jednoj ženi kao jedan muškarac i veliki pozdrav i za vas i za suprugu. Tako je, vidi, nisam se nadala, digao sam ruke i desilo se i Bogu hvala jeste. Hvala Bogu, da. I jednog u sobi spava i zato ne mogu glasno da pričam, ali u svakom slučaju mnogo mi je drago što sam se uključio u program da kažem neke stvari baš o njemu, mada ne mogu baš sve da pričam, ne izgleda. Da. Sramota ne. I ne ide. Te da saslušamo Jelenin odgovor, pa da nastavite vi sa još nekim pitanjem. Meni je čak i poznat glas, možda kao da mi vaš glas podseća na nekoga, ali nije važno. Pošto se Ivan uvek poziva na to kako u njegovom kraju, kako njega ljudi gledaju, pa sad možete i da čujete kako njega zapravo ljudi gledaju, ne svi daleko od toga. Postoje ljudi sa kojima je on dobar, ali generalno to je slika koju on ostavlja. Tako da ne može da priča bajke i basne o nekakvom luksuznom životu koje sam ja koristila, pa sam zato bila sa njim.
može biti, preće biti da je suprotno on koristio sve benefite života sa mnom, zato što sam jedna normalna žena koja celog života generalno radi za razliku od njega, osim realitija. Tako da, Ivana, mislim da je ljudima sve jasno, nema veze što je to jedan čovek. To je čovek koji njega zna godinama, koji ga zna i škole, lepo je rekao. Izvim što te prekidam, ja sam jedan, ali vredan. Ja sam s njim išao u školu, znači, od prvog razreda. Znači, jako ga dobro poznam i njega i Teodoru. Tako je, ali ja moram da kažem da osim vas, mene ljudi po kraju su toliko dobro upoznali da ja, kao da li se ja krećem u njegovom krugu. Naravno, ja sam tamo zavolela ljude, zbližila se sa njima. Znam te komšije, pa draži mi njih da vidim na ulici nego njega sada. Znači, to je kraj gde sam ja se osjećala jako dobro i lepo. Kakve to ima veze sa Ivanom? Ja mogu da živim gde god ja poželim. Je li istina ovo što gospodin priča da ga gledaju tako u kraju, da nije istina to što Ivan priča? Pa ja znam Ivana da je to tako, ali to je sve zbog njegovih postupaka. Što nema veze sa mnom, vezano je za njegov život celokupan i u mladosti kako se ponašao i to klađenje, kladionice, kocka i sve ono što on vezuje za sebe. Alkohol, kafane, to je njegov život. Tako je. Daleko od porodičnog života koje je na kratko, jel te, poželeo da prihvati sa mnom, ali za malo. Ja volim sve, znači zaista, i sve životinje. Da. Izvini, prekidam se. Da, da, slušam vas. Ali da on, izvini, molim se tog svog psa, ali da on stavlja na prvo mesto psa, umjesto dece svoje, pa vidi, da ti kažem jednu stvar, ja ne razumem tu podršku koje njegovo je. To su za mene bolesnici, shvataš je. Ili nisu osetili šta je dete je. A dobro, znate o... A dobro, čovjek neće da kidnapuje decu, gospodine. Čuli ste prošli put u emisiji kad je rekao. Dobro, a to je psa mog, nema veze. Ne, znate šta, nema veze, svako ima prava da bude svačija podrška i ništa ne zamera. Možda i za mene neko traži opravdanje kome gotivi, a nema opravdanja možda za moj postupak. Ali generalno, trebalo bi isto da voli decu, a pas je pas, isto član porodice, nekog... Svako zna ko ima kućnog ljubimca, koliko se pasuje. Dobro, još sam jedan savjet Uroša i neću više da vas ovaj zamaram. Slobodno. Eto. Izvolite. Kako se zove, prestani baci cigarete, vrati se na trening i kreni gde si stao, brate. Ili će se izgubiti, brate, u ovome celom poslu, razumeš? Dobar si momak, brate, ali ovo su te barakuze, jajkule, veruj, brate. Ponišćete, brate, i proglasit ćete da si pivu ili nešto tako levo, desno. Kažem da si sportista, brate. Pokažem ko smo i šta smo, brate. Kako treniramo, kako se znojimo, brate. Objasni im, brate, shvataš? Šta je muško, brate? Kapiraš? A pusti ovog impotentnog, brate. Njega se zna, brate, da je gospođa, brate. Marinkovićka je. To se zna, je. A, brate, ja mislim da objašnjavam i da sam objasnio šta je muško, a što se tiče ovoga, sve si u pravu. Nema šta, ajkule jesu, ali ja sam ti, brate, kit, ubica, orka. Spreman sam ja na sve ovo. Vidi, čim sam ušao u sve ovo sam... I nema zime, brate. Čim sam ušao u sve ovo sam bio spreman. Niste, gospodine, tamo posla, vrlo interesantno uključenje i čujem, eto to što kažu beogradski, da ste se razumeli i odmah... Tog čoveka ne mogu očima da vidim. A da, čujem i to, da. Tako da, ono, morao sam da se uključim... Hvala vam. Rekli ste da poznajete i Teodoru, je li tako? Da. Kad sam išao, vidio sam imao drajzerovi da se leči od alkohola i zamolila me da to niko ne kaže. Pošto je Teodora tip osobe koja sedi kući i pije alkohol. Teodora Delić? Ne, Teodora Ivanova rođena sestra. Bože, ja mislim pričati o Teodori Delić, šokirala sam. Ne, rekao je da zna Ivana i njegovu sestru Teodoru. Teodora Marinković. Da. Aha, nisam izvala da se zove tako. Ali ona je dobra osoba. Da. Nemam komentara. Dobro, ko je bio vaš favorit, gospodine? Moj favorit, Anđelo. Aha, Anđelo. Kulturan, odmeren, vidi, znači ono, svakom od časa, kultura na trećem mestu, sasvim dovoljno. On vam se sviđa kao predstavnik Beograda? Da. Tako je, da, naravno, da. Ali mi iz provincije možemo da prođemo, gospodine.
A nema veze što si iz provincije, bitno je kako si čovjek ovdje. Tako je. I samo o tome i pričamo uvek. Da, šalimo se. Da. Malo se šalimo na kontu nekih opaski koje su padale tamo. Recite mi, jel ste navijeli za njega i za Anitu da uspe ta veza? Mislim, navijeli. Jel ste podržali to ili mislite da će se desiti krah? Da, oni su mi bili onako najodmereniji, najkulturniji u principu i njihovi odgovori, sve to, znači ono... To je okej skroz, znači ovo sve ostalo, mislim, znači što je psovanje dece, vamo, tamo, mislim, ja to ne razumem, to je za mene šmeker, to šmeker. Naravno. A izvinite, molim vas, ja u autobusu da sretem tako čoveka, ja s njim ne bi tako pričao, verite mi, i ti bi dozvolio da nekome tako nešto kaže. Da, interesantno, vi ste sportista, kako komentarišete Stanislava, on je i takođe, eto, sada u vezi sa Majom, saznali smo, tu se nešto dešava, kako komentarišete Maju Marinković, Stanislava i njihovu vezu? Pa dobro, zezio se pun gaz, kulturno iz zatvorenih vrata i njihova stvar, što se mene tiče ne kada što hoće. Da. Zar ne, nikoga ne ugrožavaju, takve vezi. Dobro. Je li imate još neko pitanje ili da se razilazimo, što se kaže? Nemam i pozdrav za sve žene još jedan put. I tako, izvinite ako sam se udavio, to je to. Niste, tamo vam posla. Hvala vama što ste se javili i ostanite uz nas do samog kraja. Uroša, uglavnom te hvale ovako ljudi, sportisti, kažu da vidi u tebi taj neki potencijal, sportski duh, da imaš kodekse neke. To mislim možda na to što si ćutao, kao što smo znali o onome što se dešava između tebe i Jelene. Dobijaš podršku uglavnom od ljudi koji se bave sportom, koji se zalažu za neke kodekse, za to da se puno ne priča, da se ćuti, da se time pokazuje ko je šmeker. Upravo sve to što sam ja pričao dok sam bio unutra u kući, da su to za mene neki kodeksi ponašanja, da su to stvari koje su, da kažem, šmekerske, kada ćutiš, kada trpiš neke stvari, kada u nekim situacijama odreaguješ na neki način s kojim se možda ne slažeš, ali je to za bolje nečije ili za bolje moje na kraju krajeva posle nekog izvesnog vremena. Zato ti kažem, nisam od kad sam izašao dobio ni jedan negativan komentar vezano za moje ponašanje kroz reality. Zašto te hvale najviše? Za apsolutno sve, za svaki rat koji sam vodio. Evo, ja tebi sad mogu da pokažem gde postoje snimci gde se ja svađam sa ovim, sa onim, sad da ih ne imenujem, a tu ima preko 20 ljudi s kojih sam se ja svađao. Gde ispod tih snimaka imaš po 1000 i nešto komentara na moje strani, a po 50 do 100 komentara na strani tih drugih ljudi. I svaki ponosob, to je nešto što je, eto, na primjer, moja majka je to isključivo gledala. I upravo sve to što sam ja unutra pričao, da se sve negde vidi i da je to bio jedini moj argument, gde sam ja toliko verovao u sebi, iako su oni pokušavali da me na svaki način ometaju u tome da ja nisam u pravu, da je moje čojstvo trebalo da šutnem Ivanu u dupe, ne znam šta. Znači, razne neke stvari, da je moje to čojstvo što treba Jelenu da vodim kući. A ja sam upravo to pričao, moje čojstvo je što ćutim i što sam na taj način pokušao da je zaštitim baš od tih hajkula i hijena u realitiju. Jer na mene ovo neće da utiče loše. Samo će na nju da utiče loše. I to je to, samo jedan primer od tih situacija gde, ja ne znam, ja sad imam 10 situacija da ti ovako iz topa izbacim, gde ja znam da sam ja u pravu. I upravo kad sam izašao, svi ljudi negde koji gledaju to, ajde da kažem, ne svi, ali većina ljudi su stvarno negde na moje strani. I kad kažete taj vetar u leđu, meni je jedino to bio vetar u leđu. Ne za reality, za bilo šta, nego generalno, to je ono kad kažem na šta mislim da je napolju negde sve drugačije nego zapravo unutra kako je pokušavalo to da se predstavi. Nije pokušavalo, nego prosto ti spolja verovatno dobiješ poruke ljudima koji tebe vole, ali sad kad bi ti svaku poslao poruku, verovatno bi se drugačiji balans napravio. Evo, ne znam, ja čujem od ljudi koji su, eto da kažem, duže godine u ovoj priči i to da dobijaju raznorazne poruke, znači koliko i s jedne strane, toliko i s druge strane. Ja kažem, svega možda sam na prste jedne ruke dobio loše neke poruke. Pa dobro, ti si ostao do samog kraja, to je svakako. Znači da imaš i veliku podršku i da je mnogo ljudi prepoznalo u tebi potencijal i dobrog čoveka. Hvala. 0677 306, da čujemo koga imamo na vesi. Dobro večer.